se zvao na streamu. Nemoj da prekidaš, molim. Nemoj, brate, da prekidaš ko Boga te, molim. Muđa, ja sam jučer onaj što se bio zvao na streamu, samo sam te zvao s drugog broja. Šta si zvao? Zvao sam te jučer na trovu sa na live kad sam te zvao, jel se sećaš? Da. Nećemo nikom, brate, da dijelimo broj, ja sam onaj mali što ti jučer slao poruke, izvijeni ako ti smeta, molim. Zavisi, nekad su bele, nekad su... Aha, vidiš kako znaš da smetaš, a opet šalješ. Pa izvijeni. Može me zapratiš na Instagram? Ne mogu te zapratiti, ne pratim niko. A možda me blokiraš, molim te, neću te smaram, samo nikom neću dijelim broj majčin. Čekaj, te pričam s Muđom, koji je to kurac? Ja nemam reći, ja ne mogu da verujem, jebote. Ja stresam i nikurac. Jel vi vidite da ja streamujem? Streamuješ opet? A vi ne znate, zovete slučajno baš u ovo vreme isto, a? Izvini, brate, ulazim na stream, a nemoj, možeš molim te samo pozdrav da me blokiraš, please. Samo pozdravi Ćaleta, kaže. Gdje si, kume? Gdje se čujemo? Evo, na sveri, hvala, jesi čujem? Aha, na sveri si, okej. Evo, završavam, ovaj bi si posljednji krug. A ja sam tu u garaži i idem van grada pa da ti se javim. Brate, mir. A, dobro, ajde, pozdrav, brate moj. Ne, moramo se vidjeti, brate, dođeš ovdje da se vidimo. Ajde, evo, dolazim. Brate, glava me boli, majke mi. Mislim, kao, brate, slatki su klinici i sve, ali dele broj, brate, dele broj. Dele broj međusobno, brate, i ovaj njegov drug ima druga, i ovaj njegov drug ima druga, brate, znači... Normalno krešam. Čuje se. Pičku materinu. Da. Samo malo krešava, dobro. Menjaj broj, ali ne mogu ljudi, rekao sam milion puta, vi to nećete da razumete, brate, ja kad sam bio u vašim godinama i kad nisam imao nikakve, kad mi je broj bio najnebitnija stvar na svetu, ja sam kupovao kartice svaki jebeni mesec, brate, druge. Znači nije poenta u tome, ljudi, poenta što mnogo ljudi ima ovaj broj s kojima radim, razumete, agencije, sponzori, mnogo ljudi s kojima radim na mesečnim nivoima, možda s nekim i negodišnjim, imaju taj broj telefona, ne mogu svima, brate, ne mogu svih svima da se setim i da svima pošaljem, jer ja nemam njihove brojeve, razumete? Neko uzme, brate, pozove, nemam pojma ni ja, evo, Balkan Tube Space i pita, brate, Miru, koji je Muđin broj, ona mu da taj broj, on mene, brate, pozovi i kaže, brate, nabavio sam tvoj broj od toga i toga, zato što ne kontaktiraju na mail. Meni je mail svuda, znači i na YouTube-u i svuda, ali niko mi ne piše na mail, svi traže moj broj telefona. Jedan sponsor mi se javio, javio sam mu se, mislio sam da kurir. Ja mu se javio, brate, on kao si se interesno za saradnju, snima se neka reklama, ovo, ono. Ja pitam kako si nabavio broj, kaže, brate, ne mogu da, kaže, nisam mogao, kao mi imamo ovu ponudu za saradnju već 10 dana i trebalo mi je nedelju dana da dođem do tvog broja kao da te kontaktiram. A ima mail svuda. A on traži moj broj, bukvalno zove sve živi ljudi i traži moj broj telefona da me na telefon kontaktira, razumeš? Mnogo ljudi ima broj. I onda zato ne mogu tek tako da ga menjam, brate. To mi je samo smor. Znaš, znači meni nije krivo što ta deca imaju moj broj. Krivo mi je što me toliko zovu da ne mogu, brate, ne mogu ništa da radim, razumeš? A ne mogu ni da ga menjam, jer neću, brate, da gubim pare, bukvalno. Javi se neko, brate, za saradnju, ja sad treba, zato što me kidare ove zovu, brate, ja moram premenim broj da izgubim meni pare, zato što me oni zovu, ja boli me kurac. Ali u isto vreme, što me zovu, znači znaju da nije u redu, čim te zovu, oni viču, Muđo, izvini, brate, a zna, znači da smeta, zna da nije u redu. Zna da nije u redu to što radi, ali opet radi, znaš, i to je, brate, smor. Znaš, ja se ne žalim ovdje nikome, nego mi pišete promenim broj. Ne mogu da menjam broj, brate. Poslovanje broj, ne mogu da ga menjam. Mnogo ga ljudi zna i to je to. A kako je dao broj? Evo sad.
A ne može deci to da se objasni, brate. Klinci su, ne može, ne uzimam im za zlo, stvarno im ne uzimam. Evo opet zove, pa sad ovo. Halo. Halo, to muđa. Halo. Halo, Ko je to? koga si zvao? Koje aute mogu da vozim sad na drugom? Pa ne znam. A, dobro. Mislim da može samo ovaj futo. Halo. Halo, S kim pričam? koga si zvao? A tebe sam go. Okej, zašto si me zvao? Da šta radiš? A, Šta radiš? evo ništa, šta reš ti? A evo je, jedan. Šta radiš? Alo. 062 83 74 854. Bolje da čutim, brate, neću ništa da pričam više, neću se opterećujem uopšte s više sa brojem telefona, zovite koliko hoćete, podelite broj kome hoćete, brate, neću se opterećujem, znači, ako će neko me kontaktira za saradnju, brate, i ozbiljan je oko toga, ili nemam pojma ni ja, kontaktirat će me na mail, i to je to, brate.